Neposredno nakon završetka Mićine i Kristine, Milice i Mensur ušli su u još jedan žestok okršaj i sukob. Ne nazivaj devojke kurvama i ne vređaj ih bez potrebe, brao se Mensur. Imam pravo da radim šta hoću, ajde večeras da te vidim, rekla je Milica, pa je potom nasrnula na Mensura. Pokvarena si i koliko si teška, ja te branim ovdje, nećeš nikoga da nazivaš kurvama. Koliko puta sam ti rekao da ne vređaš ljude kao kurvama. Čiješ, drao se Mensur. Mogao si da me odvojiš sa strane. Šamare, mi nećeš lupati ovde, rekao joj je Mensur. Nemoj da se dereš na mene, jebem li ti poreklo, drala se Milica. Jel te to tata tako naučio? Kako si ti smeće? Tako si pokvarena, ne zaslužuješ da te odbranim ni jednom, rekao joj je Mensur. Ti si me povredio, a ti si mi se zakleo da me nećeš povrediti. Idi gledaj poklon koji ste dobili, rekao je Milica kroz suze.